Ćao svima! Danas ćemo govoriti o tome šta su očekivanja, a šta stvarnost kada hajdujemo nekog na Facebooku. Neka drugarica kači puno slika novog psa, hajd. Neka drugarica kači bezbroj statusa svom bivšem dečku, hajd. Neka drugarica lajkuje sama sebi slike, instant hajd. Kad malo bolje razmislim, možda nekad i preteram u tome. Očekivanje je sledeće. Ishajduješ sve ljude koji te nerviraju, uđeš na Facebook i gledaš samo fotografije slatkih likova. Više ne vidiš ni jednu smor stvar do kraja života i možeš da biraš na eci peci pec šta ćeš da lajkuješ. Ali stvarnost je potpuno drugačija i još uvijek vidiš slike ljudi koji su ispali ne cool ili bez veze. Zapravo, ponekad se desi da zato što si ishajdovao mnogo ljudi ne vidiš kada se nešto važno desi. A to je katastrofa. Meni se, na primjer, desilo da je Jelena pravila žurku za rođendan, ja sam je pre toga hajdovala i propustila žurku godine. Neoprostivo, svi su išli. Tako da, drugari, moj savjet za hajd vam je samo obazrivo. Dodaj net u tvoj svet i savladaj hajdovanje. Aktiviraj dodatke za Facebook i ostale društvene mreže u MTS prepaid vodiču na zvezdice 100 taraba i posjetite opis za više detalja. Ćao!